Victor Hugo. Pošto sam pehar tvoj još pun usnama tako, pošto u tvoje ruke zaronih bledim čelom, pošto dah blagi kad udisao sam lako, dah tvoje duše, miris tamnim ovijen velom. Pošto mi beše dano da te još čujem reći, reč onu što na srce svoj tajni melem toči, pošto videh u tuzi, pošto videh u sreći, tvoja usta na mojim, a pred očima oči. Pošto videh gde mi nad sretnom glavom sjala zvezda tvoja, avaj uvek maglom omotana, pošto videh gde mi je na val života pala latica sa ruža otrgnute od tvojih dana. Ja mogu godinama sada žurnim da velim, letite dalje, jer će starenje moje stati. Odlazite odavde s tim vašim cvećem svelim, ja imam cvet koga niko ne može uzabrati. Udrite krilima, prosuti ne možete njima tu čašu tako punu iz koje sada pijem. U meni više plama, no u vas pepela ima, više novi zaborava, ja ljubavi krijem.